pokažem određenu kombinaciju tehnika, odnosno tehniku za njih, i onda oni rade možda 5 minuta, 10 da je upoznaju bez komande, a nakon toga, pazite, to je jako naporno, rade kompletan trening na komandu 1, 2, 1, 2, dakle ustani, padni, ustani, padni, odnosno što više moraju da ponove to što njima nije bilo teško, jer i oni vole taj svoj, da kažem, posao. I ovo je specijalna jedinica Rusije, a tu su došli i kozaci Baltičke regije, tu su došli i iz ruske avijacije i armije, tu su došli i ratni veterani rata u Afganistanu. Ja kažem, pa ovo je sad kompletno, mislim, moram da menjam koncept. Kaže, to je to, izvoli i počni. I ja kažem, svi sedite dole. I ja njima kažem na ruskom, ja sam došao ovde, ne da vas povređujem, ne da se življavam nad vama, došao sam da vas naučim tehniku. Kome se to sviđa, izvolite, kome se ne sviđa, tamo su vrata. Ja sam već tad bio upozoren od majstor Ljube da će sutra za mene krenuti da se interesuju specijalne strukture i tajne službe. Odnosno službe koje samo rade, da kažem, svoj posao. Zašto? Zato što prosto priroda mog posla jeste sala, ali smo mi u kontaktu uvek sa, da kažem, ljudima iz tih interesantnih sfera. Svakako treba da se koristite tehnikom udaraca, ali da bi lakše došli do poluge. Kada imam polugu, kada dođem do poluge kao vid kontrole, pazite, ja mogu da vas ukapsim, da vas izvedem, da vas sprovedem, da vas potpuno sklonim od predsjednika i tako. E, zato je realni aikido njima bio interesantan, kao dopuna na sve te njihove discipline. Ali 95% moje ishrane predstavlja pre svega salatno povrće. Normalno i jaja, rekao sam, znači jaja jedem. Sireve već gledam da izbegavam, zato što sirevi stvaraju sluz u krvi i u organizmu i to ima svoje, da kažem, štetne posljedice i mogu također isto da naruše imunološki sistem, što je meni vrlo važno, zato što ja moram da budem konstantno na visini zadatka. Dobrodošli na vaš kanal Fighter. Naš i vaš gost je Igor Petrović, majstor crnog pojasa, sedmi dan u realnom aikidu. Ili kako je napisala moja draga drugarica Sneža Džigurski, inače i gost Fightera, nedavno u jednom tekstu, srpski Bruce Lee trenirao Putinove telohranitelje. Zdravo, Igore. Dobar dan, hvala vam na pozivu i bolje vas našao. Da. Velika mi je čast. Hvala što si nam gost, Igore. Pre toga ću da napravim jedan mali uvod, ovo će možda mlađe gledaoce Fightera da posebno zaintrigira. Igor je 90. godina odrastao na Novom Beogradu, tada problematičnim naselju koje zove Paviljoni. Tamo su bile razne neke bande, bandice, 90. raspusne godine. Igor je bio i bolešljivo dete, imao je teži oblik astme. Međutim, to ove starije mangupčiće nije ometalo da mu otmu patike sat. Međutim, sad ide onaj bolji deo priče gde Igor je, dok su ovi problematični gledali Scarface, lice s ožiljkom, kum 1, 2, 3, Igor je inspiraciju našao u Stevenu Seagalu, u jednom borcu za pravdu, i to će ga i odvesti na pravi put koji on, evo već tri decenije živi, put da upozna velikog majstora Ljubomira Vračarevića i realni aikido. Realni aikido, samo još ovu rečenicu da vam kažem, realni aikido je prva zvanično registrovana srpska borilačka veština. Vi svi znate aikido, ali realni aikido, to je nešto novo, naše i vrlo priznato u svetu. Evo, posle mog uvoda, Igore, kako je to počelo od filmova Stevena Seagala i dečka koji je želeo da učini nešto od sebe? Prvo da vam se zahvalim na ovom lepom uvodu. To ste možda rekli mnogo bolje nego ja. Dobro. Se malo, da kažem, našalim, ali zaista to je tako bilo. Pa, znate kako, sve to što se dešavalo tada tih 90. godina u paviljonima, zapravo
svedoci smo i vremena kad je, da kažem, sniman onaj film Rane. Kako ne. Ako ste gledali, tu se zapravo opisuje taj moment i to je baš snimano, koliko znam, u paviljonima. Uh-huh. Jednostavno, te nesretne godine učinjeli su to da moj, recimo, put od škole do kuće, a ja sam generalno blizu, me treba možda 5 minuta do moje osnovne škole, da jednostavno tih 5 minuta može da se završi na razne načine. Dakle, svaki put kada bih išao, da li prepodne ili popodnevna smena, nebitno je, tamo su, da kažem, uvijek su me sačekivali tamo ti stariji klinci i uvijek sam, da kažem, bio onako maltretiran od njihove strane, vezano za novac od užine, vezano za... Bio si mlađi, nisi bio njihova ekipa. Apsolutno. Žrtva broj jedan. Međutim, i oni su, da kažem, pretpostavljam, bili primorani na to, s obzirom da je bila tadašnja godina velika nemaština, dakle 90. Sve vam je jasno, ne samo u svetu, znači, nego i kod nas, naravno. I to se nekako baš osjetilo tim skidanjem patika, skidanjem satova. Bio je prestiž da imate ono vreme Nike patike, Reebok koje to imao i tako dalje. Znate šta se tu, da kažem, sve to vrednovalo. Mm-hmm. Mislim, to je bio, da kažem, jedan pogrešan sistem vrednovanja generalno, mm-hmm. ali činjenica da je to vreme bilo tako. I sad, ja sam svakodnevno, eto, 8 godina bukvalno doživljavao pa da ga nazovem to vršnjačko nasilje, ako mogu tako da se izrazim, mm-hmm. su tu bili i stariji i ti klinci, mislim, sve zavisi. I u jednom trenutku, ja prosto tad nisam ni znao, ja sam se raspitivao tada za karate, to mi je onako, da kažem, bilo interesantno, jer neko je od klinaca vežbao karate od mojih drugara. Međutim, gledajući na televiziji, pojavio se popularni, da kažem, glumac koji je takako popularizovao uopšte ime Aikido, a to je Steven Seagal. I tada su bili oni prvi filmovi, njegovi borba dobra protiv zla i tako dalje za pravdu, što je imalo i neku poruku koju ja čini mi se danas i ne viđem baš toliko često na televiziji, ali generalno tad smo imali dobar primjer i meni se dopalo to kako, da kažem, on baca te svoje partnere, odnosno... Lako. I ja sam onako gledao u čudu. I rekao sam, ja bih htio da treniram ovo, mislim, meni je to bilo zaista, da kažem, fascinantno. I tadašnja prijateljica od moje majke, jedna Maja, da kažem, Jovanović, ona je zapravo odigrala tu glavnu ulogu tako što je ona vežbala realni Aikido, a znajući moju majku, oni su se, da kažem, nigde su se družile i jednostavno ona je vežbala kod Ljube Vračarević. I mene su pozvali da ja zapravo pogledam jedno polaganje za majstorska zvanja kao klinac koje je bilo tada organizovano kod majstor Ljube. Ja sam tamo došao, ja sam bio fasciniran kad sam video da ono što sam ja zapravo gledao na televiziji kod Stevena Seagala, da zapravo to najviše sliči onome što sam ja gledao. I ja sam bio fasciniran tim bacanjima i tako dalje. I jednostavno ja sam od tog trenutka, sa skoro 8 i po godina, ja sam već tog trenutka gledajući sve to, znao sam da ja želim da se bavim time ceo život, bukvalno tako. I znao sam da će to biti, da kažem, deo mog života i odmah sam želao da postanem najbolji u tome. I već su mi, da kažem, nabavili tamo i taj kimono i tako dalje i ja nisam vežbao kao sva deca, to jest ja sam krenuo sa 2 treninga u toku nedelje, ali ja sam to toliko sa iščekivanjem, želeo sam da imam više treninga, znate. I jednostavno, onako kako sam, da kažem, stasavao, ja sam dolazio maltene i svaki dan i vežbao sam kod raznih majstora koji su tada, da kažem, vodili treninge, ali mi je bio cilj da jednog dana stasam u, da kažem, u crni pojas, u majstora, u, da kažem, ozbiljnog vežbača, to mi je bio cilj, i da tada budem član prve ekipe Ljubomira Vračarevića, koja je tekako tada, da kažem, bila na dobrom glasu. On je utemeljio realni Aikido, je li tako? Jeste, on je osnivač stila. Po čemu je realni Aikido se razlikuje od onoga Aikida japanskog, naš realni, naš proizvod? Šta je tu? Zapravo tada već, pošto je majstor Ljuba, i on je također imao jednu nemilu scenu da su ga huligani ubili nožem i probili mu grudnu kost i tako dalje, on je također rekao je sebi, neću više dozvoliti da me bilo ko povredi, i tada je krenuo da istražuje te borilačke veštine, odnosno sportove. Međutim, njemu se dopao tadašnji Aikido. On je imao priliku da
otputuje u Japan i tamo da, da trenira kod sina osnivača veštine. Ovaj, i tada je bio, da kažem, prvi Jugosloven koji je uopšte tamo ovaj, i otišao. I imao je priliku da eto, od njih uči tu tehniku. Međutim, njemu se nije ovaj, dopalo, mislim, nije mu se dopalo, jednostavno ta japanska, da kažem, tradicija i filozofija, to je i tekako za uvažavanje, ali mi ovdje u Srbiji živimo na jedan sasvim drugačiji način. Dakle, i jednostavno, tamo se pre svega meditiralo dosta dugo na samim treninzima, nisu toliko u ono vreme radili na, na tim nekim motoričkim sposobnostima kao što su brzina, eksplozivnost, agilnost i tako dalje, već imalo sve, sve to neki, da kažem, svoj filozofski moment. I on je jednostavno odlučio da umjesto rada i odbrane od štapa, mača, da kažem, onih tradicionalnih njihovih oružja, da jednostavno to prilagodi našim uslovima. I osmislio je i prilagodio sistem tehnika ovaj, vezano za naše podneblje tako da budu realne. U smislu, niko vas neće napasti, pretpostavljam, sa, ovaj, sa preskim mačem. I bambusovim štapom. Nego da. Će vas napasti kratkom palicom, nožem, pištoljem i tako dalje. E sad, ja bih već teo da napomenem odmah da kada kažem da je nož, pištolj, palica, a pre svega vatreno i hladno oružje, dakle, treba reći da je, hvala Bogu, moguće odbraniti se od bliskog odstojanja, ali mi uvek savjetujemo kad je u pitanju oružje da ako možete izbjegnete konflikt i da se, što se kaže, udaljite, ali ako niste u mogućnosti, ovaj, bolje da znate nešto i da umete to da upotrebite nego da ne znate ništa, znate. I jednostavno, on je, da kažem tako, nadograđivao tu tehniku i menjao je s vremenom. I tehnika u realnom aikidou, ona se i sada menja, nakon majstorove smrti. Dakle, život ide napred, sve se menja, sve ide napred. Jednostavno, menjaju se i trenažni procesi, sve se menja. Dakle, i mentalitet ljudi se, da kažem, menja. I jednostavno, realni aikido je takav da tehnika mora postojano da bude živa, odnosno da se prilagođava i menja odnosno na današnje uslove. Igore, ali ostala su, ti spartanski živiš. To smo pričali ovih dana dok smo spremali emisiju, čuo sam i od drugih ljudi, ustaješ u 6 ujutru, treniraš. Pre nego što mu opišeš dan, da li ostaju, šta god se menjalo, 3 osnovna principa uspeha? Trening, ishrana i san. Apsolutno. Ja bih možda i pre svega toga se opet vratio na onu, da kažem, ljubav. Ljubav prema svemu tome, pa onda idemo trening, ishrana i san i tako dalje, naravno. Pazite, ja treniram već skoro 29 godina, svakodnevno. Kako izgleda tvoj dan? Pa, znate kako, ja se kad budim oko pola pet, pet, 15 do pet, pet, odmah ulećem u hladan tuš. Dakle, to mi traja otprilike nekih 3 do 5 minuta, to ima svoje benefite, tako sam naučio još To je cirkulacija, šta? Pa, znate šta, to ima svoje benefite na, pre svega, imunološki odgovor, drugo, to vas tako, da kažem, razbudi da ste vi odmah spremni da odradite trening, malo vas i podigne, onako da kažem, hormonski. Jednostavno, ja nakon tog hladnog tuša, da li je to zima ili je leto, znači čak i po ovom vremenu, sad je oko minus 10 stepeni u Srbiji, uzimam shorts, majicu i idem da trčim nekih od otprilike 8 do 10 km. Na zemljskom keju si ti, je li tako? Da. Otprilike neka moja ruta je 8 do 10 km, sve zavisi kako kada, ali ja to radim svakodnevno, odnosno svako jutro. Međutim, ja treniram, znači, i po ovom hladnom vremenu u šorcu i bez majice. Kad dođem tamo do keja, ja već skinem majicu i treniram bez majice, znači po hladnom vremenu. Zašto? Zato što to također ima svoje velike benefite na imunološki sistem i ne postoji ništa što je, da kažem, tako zdravo kao što je to. Jednostavno, ja sam to naučio i od svog majstora, naučio sam, kako se zove, i kroz knjige, naravno, i kroz praksu u Rusiji, tako da apsolutno znam da sam na dobrom putu. Da, to ti je pomoglo, ti si pre mnogo godina imao jedan zdravstveni problem također koji se objasnit ćeš vam kako je bolove u glavi. To ti je, kako si to prebrodio? Pričao si mi to, jako je zanimljiva priča. Znate kako, ja sam svojevremeno, pošto sam već eto kao klinac rekao da sam zavoleo realni aikido baš fanatično,
ta želja je u meni, ta dečija želja koju ja gajim i dan danas, ona me vodi u svemu tome. Tako me je vodila da u jednom trenutku kad sam istasao, mada se od nas je tražilo da vežbamo naporno i svakodnevno, ali ja sam i tada, moram to da kažem, preterivao u tim treninzima. Dakle, imao sam od 6 do 8 aktivnih sati treninga u toku dana. Ko je Novak Đoković? Pa ja sad pretpostavljam da, ali pazite, ja sam recimo tada nisam imao to da kažem neko adekvatno znanje, nisam bio da kažem fakultetski obrazovan u to vreme i pravio sam jednu veliku grešku, dakle imao sam otprilike 6-8 sati tako jake treninge na visokim srčanim frekvencijama, a kiseonički dug koji bi inače trebalo da sam otplatio od tih treninga na jedan drugi način, jednostavno ja to nisam radio adekvatno. I u jednom trenutku u meni su se pojavili, to je trajalo zapravo 6 godina, takvi bolovi migrenski u glavi, koji su, evo pazite, znači to kreće odavde, pa je sad recimo jedan deo vilice, deo vrata, i to su tako jaki bolovi da vama zapravo nijedan analgetik ne može da pomogne. I jednostavno to je trajalo 6 godina, ja sam bio prinuđen da tada isto držim treninge, vršim obuke i tako, znači da putujem po svetu. Ali sam tražio pomoć. Ja sam svakodnevno imao barem 1 do 2 napada tih bolova koji traju otprilike sat, sat i po. Znači nekad i 2 sata, verujte, to je bio pravi košmar. Jer jednostavno ni stranci, odnosno doktori u inostranstvu, znači ni u Rusiji, ni u Americi, ni ovdje kod nas, neki da kažem eminentni stručnjaci nisu uspjeli da mi pomognu, a pio sam ogromnu, da kažem, šaku lekova. Čak sam u jednom trenutku pio i one tablete za, to jest protiv epilepsija, a nisam to da kažem imao. Jednostavno, baš sam prošao kroz jedan težak period u svom životu. Međutim, tada se dešava jedna situacija, dakle 6 godina je to trajalo i ja sam već, mislim, pazite, to je bilo sve jače i jače, sve učestalije. I u jednom trenutku, kada bih ja i viknuo i dao recimo neku komandu tim specijalcima ili u vojsci, kada bih rekao jedan i tako dalje, svako to naprezanje bi stvorilo odmah, da kažem, tu vrstu bola koja bi dalje trajala. Dakle, već sam onako osjetio da bi trebalo i da napravim pauzu ili da prestanem da treniram, što je meni bilo katastrofalno, jer to je moj način života, tako živim. I onda se zapravo dešava da se moj veliki prijatelj na današnji dan, profesor Srđan Milosavljević, inače profesor na Visokoj sportskoj i zdravstvenoj školi, to smo se mi tada, da kažem, čuli, on je bio prijatelj pokojnog Ljube i moj profesor, i kroz razgovor ja sam njemu spomenuo, rekao, profesore, znate kako imam taj problem, mislim, on kaže, molim, kaže, ovako, sad sve te lekove koje imaš, uzmi i baci ih, za 7 do 10 dana ja ću ti rešiti taj problem. Ja sam onako ipak bio, da kažem, malo skeptičan. Pa dobro, zato što, pazite, 6 godina niko nije uspeo, ti stručnjaka, 1000 evra sam, da kažem, bacio. Za lekove preglede. Pazite, pa ja mislim, ba evo, stvarno, pa 1000 evra. Znači, skenirali mi glavu, očekivali smo najgore i tako dalje. Mislim, zaista, to je stvarno za mladog čovjeka, mislim, za svakoga, ali je zaista bio, da kažem, jedan košmar. I jednostavno promjenom načina, to jest uvođenjem aerobnog treninga na tim, da kažem, određenim srčanim frekvencijama i izmjenom ishrane, zaista od 7 do 10 dana meni su svi ti, da kažem, bolovi prošli. Ja zaista nisam mogu da verujem. A sad jednostavno rečko, šta je tebi smetalo? A to aerobni... Dakle, ja sam na svim treninzima realnog aikidoa, ja sam se bavio i borenjem uporedo. Dakle, ja sam, znači, završim recimo trening, jak trening, vrlo intenzivan, bez stajanja, bez pauze, od sat vremena recimo koji traje u realnom aikidou, završim taj trening, onda, ne znam, imam pauzu možda pola sata, idem na borenje, onda nakon toga opet imam uveče 4-5 sati realnog aikidoa gdje sam vodio trening i htio sam da ostavim utisak na svim tim ekipama. Znači, jednostavno ti naporni, strahovito naporni treninzi, to se stručno kaže u anaerobnoj zoni, dakle bez prisustva kiseonika, su stvarali takozvani taj meni kiseonički deficit, a ja nisam imao adekvatnu fizičku aktivnost koja bi nadoknadila taj kiseonički kiseonik. Da. Kiseonički dug. Jeste. Da. Znate kako, sad recimo, pazite, to znači da sam ja morao da uvedem novi sistem treninga, pre svega na otvorenom, navodim košutnjaka kao odličan primjer,
gde sam na određenim, da kažem, pulsnim zonama stimulisao ćeliju da potražuje kiseonik. Jer recimo ne bi bilo isto kada bih ja samo šetao kroz košutnjak, ne bi nikakav efekat postigao, ili kada bih recimo radio brzi hod, u mom slučaju tada, što je stimulisalo ćeliju da potražuje kiseonik i da se, grubo rečeno, napucava ćelija kiseonikom, znate. I to je zapravo... Tako si napravio i jednu bazu kiseonika koju si mogao posle da trošiš toku dana. Znate kako, grubo rečeno, u mojim treninzima, napornim treninzima, da li je to realni kido ili borenje, ili da li sam, da kažem, trčim neke sprintevi i tako dalje, meni ne sme da manjka aerobnog treninga. Dakle, svi mi recimo nakon, ovo je sad, ja mislim, vrlo interesantna priča za sve sportiste, dakle, kada završe te jake, intenzivne treninge na visokim srčanim frekvencijama, jednostavno kiseonički dug pre svega otplaćuju u zatvorenim prostorijama, u kafićima, druže se, piju i tako dalje, čaj, ali su u zatvorenom. Međutim, u kafićima vi znate da često ima i ovih što, da kažem, puše se. I ovi kao ja što puše, da. I sad vi umjesto da otplatite taj kiseonički dug u prvih pola sata, najviše i tako dalje na otvorenom negde, jer ta ćelija je, da kažem, žedna kiseonika, vi sad sedite recimo u zatvorenom i napucavate ćeliju nečim što je sasvim pogrešno, a to je zatvoren prostor, nema kiseonika, nikotinski, odnosno duvanski dim i tako dalje. Jednostavno, mislim, generalno mi smo uvijek nakon treninga, niko od nas nije išao odmah na otvoreno, nego smo mi, da kažem, sedeli, družili se u tom centru našem sportskom, što ako imate opet, da kažem, tu vrstu treninga kao ja, jednostavno vi morate da imate trening i na otvorenom, na nižim srčanim frekvencijama. E sada, kad smo kod tog prepoznavanja, na našim prostorima prepoznali su to prvo izgleda u Vojsci Srbije i vi ste bili instruktor diverzanata 72. brigade stacionere u Pančevu. Yes. Kako je to počelo i šta je njima trebalo najviše? Da vam kažem, pazite, vi kad recimo radite sa tako ozbiljnom strukturom, dakle naša vojska i naši diverzanti iz Pančeva, imao sam prilike i čast da sa njima, što se kaže, radim određeni vremenski period. Dakle, to su momci koji su itekako spremni, kod njih nema, da kažem, foliranja. Oni, pazite, prvo što su oni fizički spremni. Dakle, specijalac, on uvek nešto mora da radi, odnosno radi. To mu je posao. Dakle, oni su isto, da kažem, ujutru aktivni tamo gde treba i nakon toga imaju pucanje i tako, odnosno određeni niz, da kažem, aktivnosti koje moraju da ispoštuju. Ono što je recimo bilo interesantno jeste da smo mi dolazili jako rano u brigadu. Kad kažem mi, mislim na majstora Ljubu i mene u tom nekom, da kažem, periodu, i onda sam ja dalje nastavio da vodim tamo te obuke. Oni su bili jako zadovoljni. Dakle, šta je važno? Važno je da oni usvoje pre svega ono što i sami znaju da bez toga ne može, a to je baš ta brzina, eksplozivna snaga, agilnost i fleksibilnost. Normalno radili su i na snazi, ali nas je spajao zajednički moment, a to je učenje tehnike realnog aikidoa. I treninzi su, da kažem, trajali ti jutarnji za njih otprilike do 2 sata. Pazite, oni u 2 sata da bi došli do faze automatizma, dakle, ja pokažem određenu kombinaciju tehnika, odnosno tehniku za njih, i onda oni rade možda 5 minuta, 10 da ju upoznaju bez komande, a nakon toga, pazite, to je jako naporno, rade kompletan trening na komandu 1, 2, 1, 2, dakle ustani, padni, ustani, padni, odnosno što više moraju da ponove to što njima nije bilo teško, jer i oni vole taj svoj, da kažem, posao, i tu nas spaja sve to, i to je bila jedna takva, da kažem, sportska atmosfera, tako da su oni bili veoma zadovoljni. E sada, da krenemo, idemo malo van Srbije. U jednom ste mi razgovoru rekli da koristite već 7. pasoš. Jeste. Da, e sada, ja ću nabrojati pečate neke od zemalja gde ste boravili i radili obuke: Rusija, Kazahstan, Azerbejdžan, Ukrajina, onda Amerika, USA, Uzbekistan, Švajcarska, Nemačka, Italija, Mađarska i na kraju poslednji je Egipat. Što radite? Eto, da krenemo odmah od Rusije, gde tvrdite da su timovi stručnjaka sektora bezbednosti prepoznali i implementirali realni aikido u njihove specijalne jedinice, spec-naz.
Kako je to počelo sa Rusijom? Znate kako, sad kad čitate tu, da kažem, biografiju, mislim da kada govorite o nekom drugom, a ne zapravo o meni, pa znate kako, da, to jeste zaista sve tako kao što ste rekli. Vi pre svega da biste ušli, da kažem, u taj uži izbor na tenderu tamo, mislim, i kod nas, ali i kod njih, jednostavno oni, vi morate da budete prepoznati sa obe strane. Šta to znači? Vi morate da budete odličan i praktičar, dakle da budete tehničar, odnosno majstor na visokom nivou realnog aikidoa u ovom slučaju, i morate da budete, da kažem, prepoznati i sa one naučne strane. Dakle, vaše reference koje imate vezano za završeno zvanje na visokoj školi ili fakultetu i tako dalje, vezano za sport. Ja sam, eto da se tako izrazim, ponosni vlasnik tri diplome. Jedna diploma je vezana za realni aikido, druga diploma je vezana za fizičku pripremu ovog sportista i treće, ono na što sam ja, da kažem, jako ponosan, jeste specijalizacija. Dakle, ja sam strukovni trener specijalista u sportu vezano za borenje, a tema mog rada, da kažem, je bila primjena tehnika realnog aikidoa u obuci Vojske Republike Srbije. I taj rad je arhiviran na Vojnoj akademiji, u specijalnoj brigadi i na Visokoj sportskoj zdravstvenoj školi, kao da kažem primjer kako treba da se piše jedan rad ili da kažem koristi se u naučne svrhe. Jednostavno, ja sam spojio nauku vezano za fizičku pripremu i tehnike realnog aikidoa, smatram da ne može jedno bez drugoga. Zaista, tu je naravno vezano sve za obuku specijalaca i tako dalje. Dakle, kako oni treba da vežbaju ako hoće da rade na brzini, na snazi i tako dalje. Svašta još tu nešto unutra postoji. E, sve to su, da kažem, prepoznali pre svega Rusi. I jednostavno, dakle, ono što je vrlo interesantno, ljudi možda misle da sam ja zvao te Ruse, da sam je rekao, pozovite mene da ja tu budem gost. Ne. Znači, naravno da ceo taj rad kompletan moj se prati i da uvijek ima neko ko to prati, naravno. Jednostavno, kao što ste rekli, tim renomiranih stručnjaka, to su pre svega pukovnici i generali, vezano za rusku vojsku, su prepoznali i jednu, onu moju stranu naučnu, i ovu drugu, gdje su imali prilike i sami da se uvere na mojim seminarima, i jednostavno oni su već tada izražavali svoje interesovanje vezano za moje seminare i za realni aikido. I jednostavno, meni je to, da kažem, bilo veoma interesantno. Zašto? Svi ti stručnjaci koji su, da kažem, i pukovnici i tako dalje, to su sve majstori borenja, majstori sporta, dakle, majstori u judovu, u kickboksu, u boksu, znači u raznim borilačkim, da kažem, sportima i disciplinama. Oni su prepoznali upotrebnu vrednost realnog aikidoa i jednostavno želeli su da implementiraju našu tehniku u, da kažem, njihov rad. I mogu vam reći da oni to itekako vide ovako, mislim, kao borci, oni su to odmah prepoznali da je to ono što njima zapravo... Iako su to već formirani borci, specijalci. Tako je. Kao recimo ove specijalne baltičke, u baltičkoj regiji, kad si ti si tamo došao na borce koje... Jeste. Koji već znaju, imaju te borilačke veštine. Pa evo jedna interesantna, kratka priča. Dakle, pazite, više puta mi se dešavalo u životu da, kako sam, da kažem, držao te seminare, da mi je najavljeno da dolazim da držim seminar za decu, starije, za građanstvo, za omladinu, znači za sportiste i tako dalje. Mada uvek među tim ljudima postoji oni koji su tu došli da provere šta vi to radi, tako me razumete što... Da. I jednostavno, tako sam i ušao u celu tu priču, tako sam, znači nisam ja tek tako tamo, da kažem, uspeo da se infiltriram. I jednostavno, došao sam na seminar u jedan grad u Rusiji da održim seminar za decu, za odrasle i tako dalje. Međutim, sad mi stojimo ispred te sale i ja vidim da se u toj sali dešava nešto, da je neki trening, ali da su tu neki ljudi u uniformama, u više različitih uniforma. I ja sad kažem o mom asistentu, kažem, Miloše, još malo pa ćemo mi. Pa kažem, znam, ali već je trebalo da počne. Ja pozovem ovog Rusa, kažem, izvini, kad ćemo mi da uđemo sad, mislim, već kasnimo s treningom, kad će ovi da izađu napolje?
Kaže, a ne, ne, kaže, svi su oni došli kod tebe na seminar. Ja kažem, kako sad to? To uopšte nije bilo u planu i programu ovoj. Pa kaže, ovo je specijalna jedinica Rusije, a tu su došli i kozaci ovaj, Baltičke regije, tu su došli i ovaj, iz ruske avijacije i armije, tu su došli i ratni veterani rata u Afganistanu. Ja kažem, pa ovo je sad kompletno, mislim, moram da menjam koncept. Kaže, to je to, izvoli i počne. I jednostavno, ja sam se tad okrenuo kao mom asistentu koji već krenuo da prevrće očima, jer, pazite, takav vid obuke podrazumeva da se sad radi nešto što je, tehnika je mnogo, da kažem, čvršća, jača, radi se na sec, odnosno, veoma je, da kažem, zahtevno za onoga ko vas napada, za mog asistenta, ako me on napada da ja pokažem taj neki zahvat od nekog udarca i tako dalje, dakle, on zna da neće dobro proći svemu tome. To je zapravo, da kažem, štos. Kada je u pitanju ta vrsta obuke, jer tu asistenti najviše nastradaju. Tako da, eto, mi smo tada došli, odradili smo taj trening ja moram da kažem da je to bio tek početak tog našeg druženja, jer u jednom trenutku, šta se zapravo tu, da kažem, desilo? Ja sam počeo trening, sve je bilo okej, okay. Međutim, kako ja pokažem neku tehniku, ja sada šetam kroz salu i sad normalno šetam i hoću da pokažem, obilazim sve te učesnike seminara, dakle, i hoću da ih naučim te zahvate. To su momci koji su onako, da kažem, kršni, pre svega snažni, pa znači, oni su prirodno takvi, dakle, njihova genetika već vam govori da imate posla sa jako ozbiljnim ljudima, dakle, oni su, kao što ste rekli, već strogi profesionalci, oni su već majstori u sambu, u judo, mislim u raznim disciplinama, kao što sam već, da kažem, naveo. I sada, uvek kad držim neku obuku, oni jednostavno žele da oprobaju mene i žele da oni vide da li to što ja pokazujem na mom asistentu, da li to zapravo funkcioniše, znate. Hoću da kažem da sam uvek nailazio na određenu vrstu provokacije. Dobro. Dakle, kako se to rešava? Pa, odlično pitanje. To se rešava tako što jednostavno vi nemate tu mnogo vremena niti prava da vi sad govorite, znaš, ja ću tebi sada napravim ovo, a tebe će sad to da boli i tako dalje. Ne, nego vi jednostavno ako dobijete konkretno pitanje, vi morate odmah konkretno i da odgovorite. Šta to znači? Dakle, ja mu pokazujem nešto školski i kažem mu još polako, napadni me lagano da te naučim kako da dođeš do zahvata, do poluge i tako dalje. I jednostavno, oni onako u trenutku hoće da malo okrenu vodu na svoj mlin, grubo rečeno, i hoće da mi kontriraju, znate. Znači, da oni mene bace i tako dalje. Ja to ne smem da dozvolim. Ja čim to osjetim, ja odmah odreću sekunde ili, da kažem, promenim tehniku, ali pre same promene tehnika, pazite, sad njemu je već poznato šta ću ja da uradim. Dakle, pre nego što ja izvedem taj jedan princip od nekoliko, dakle, ja, pazite, prvo moram da ga udarim. Dakle, prvo i sad tu, naravno, moram da ga udarim kako treba. Dakle, to su udarci u vitrene tačke, u oko, u, da kažem, grkljan i tako dalje. Jednostavno, ja ga prvo udarim i onda napravim tu, da kažem, kontrolu poluge gde oni budu iznenađeni i bacim ga dole. U jednom trenutku ja sam nailazio od para, pazite, u sali je bilo oko 50 ljudi, dakle, znači, možda i više. Skoro kod svakog para, tih, da kažem, specijalaca, ja sam nailazio na neku vrstu otpora. U jednom trenutku, kako sam ja pravio sve te krugove, ja vidim da sam ja već njih ispovređivao, znate, već se oni drže za ruke, ramene i tako dalje. I ja normalno kao, da kažem, normalan čovek, blokiram ceo taj, da kažem, seminar trening i ja kažem, svi sedite dole. I ja njima kažem na ruskom, ja sam došao ovde, ne da vas povređujem, ne da se življavam nad vama, došao sam da vas naučim tehniku. Kome se to sviđa, izvolite, kome se ne sviđa, tamo su vrata, jednostavno ja da vas povređujem više ne želim. I nakon toga kad sam na to, ja sam baš onako bio odlučan u svemu tome, zavladao je totalni muk u sali, i nakon toga je sve krenulo da se odvija normalno. E tako smo mi još imali još par dana tih treninga obuke i na kraju su oni bili itekako zadovoljni i na kraju se, da kažem, tog kursa pojavio njihov starešina
I dodelio mi ovaj počasni orden za specijalne zasluge Specnaz Rusije. Da. To je ovako da kažem kruna. Ti da. Si pričao, ja nisam instruktor sa rukama na leđima. Znači, apsolutno. Ja pokazujem sve. Apsolutno. Ali spomenuo si kozake. Oni su paravojna formacija, ali tako? Jesu, oni su paravojna formacija. Ali su... Kako? Oni su uvek tu u smislu da, da pomognu državi ako treba i tako dalje. Inače, nas mnogo vole. Kozaci. Kozaci. I mi smo imali prilike da se družimo sa kozacima. Oni su dolazili ovde kod nas u, u velikom broju. Pre svega iz Rostova na Donu. Uvek su, da kažem, bili za nas, podržavali su nas onako i sa te, da kažem, nacionalne strane. Ovaj, a ja sam konkretno radio sa kozacima obale Baltičkog mora. Gde sam bio i njihov gost, da kažem, u tom njihovom štabu, dobio sam ovaj... Po čemu su oni specifični? Pa znate kako, oni, oni su paravojna formacija. Specifični su, ja to mogu da kažem, koliko su, da kažem, one vojne formacije, da kažem, ozbiljne i tako dalje, ne kažem da su oni neozbiljni, ali oni su onako, da kažem, malo opušteniji, opušteniji. Tako dalje, ali hoće s nama i da sednu i da se druže, mislim, mene su tamo ugostili, ja moram da vam kažem onako kao, mislim, svog najrođenijeg, ovaj, imao sam priliku da vidim taj njihov trening centar, oružje iz koga vežbaju, čime se tamo sve, da kažem, koriste i, kažem, dobio sam od njih jednu specijalnu ovako značku na poklon kao priznanje što sam bio uopšte tamo i za taj trening koji sam radio s njim. Sad ja gledam, sad ja razmišljam, gledaoci fajtera kažu, ma da, sve je to lepo, ali kako je to moglo bez FSB-a, bivšeg KGB-a? Bez službe bezbednosti u Rusiji ne može. Kako si taj problem rešio ili je taj problem rešio tebe? Ovo ste baš lepo rekli. Ovaj, dakle, ja sam već bio upozoren, ovaj, do sad nikad nisam javno pričao, ali evo, evo da. Za fajter. Za fajter, hvala Bogu. Ja sam već tad bio upozoren ovaj, od majstor Ljube da će sutra za mene krenuti da se interesuju specijalne strukture i tajne službe. Odnosno službe koje samo rade, da kažem, svoj posao. Zašto? Zato što prosto priroda mog posla jeste sala, ali smo mi u kontaktu uvek sa, da kažem, ljudima iz tih interesantnih sfera. Oni, hvala Bogu, znaju da smo mi sportisti, da se mi ne mešamo ni u kakvu politiku, da smo mi isključivo veliki profesionalci u svom poslu vezano za salu. I oni su nas, da kažem tako, prihvatili. Nakon majstorove smrti prihvatili su, hvala Bogu, mene znaju već eto, preko 20 godina i moram da kažem da su oni moji prijatelji, da kažem, na današnji dan i da mi dosta pomažu da kažem, nastavim tamo taj svoj posao. Znači, proverili su te, nisi problem. Pazite, kod mene nema taj... Politički... Ja, ne, ja sam, pazite, apsolutno samo sport, sala... Druženje sa ljudima. I oni to, okej, prihvatili. Okej, i jednostavno oni su me, da kažem, uzeli pod svoje u smislu da, eto, mislim, pomažu mi da držimo te seminare i baš bih to hteo da napomenem, ako ovaj sad jeste možda prilika za to. Da? Zapravo, postoji jedna sala na koju sam ja jako ponosan, gde dugi niz godina držim seminare. To je u Rusiji. Ovaj, to je sala u kojoj trenira Putin. Dakle, Putinova sala, tako. Putinova sala jeste. Da. Možete recimo vidjeti na internetu često puta kada se nešto priča o njemu, ovaj, kada ga prikazuju kada radi judo, zapravo svi ti snimci su iz te sale. Imamo fotografiju isto baš iz te sale, objavit ćemo. Okay. Jednostavno, vi tamo ne možete da uđete tek tako u taj vojnik, ovaj, u taj, da kažem, sportski kompleks, izvinjavam se, sportski kompleks. Dakle, tu pre svega imaju privilegiju da vežbaju ljudi koji su ili njegovi prijatelji ili, da kažem, renomirani sportisti, prvaci u rvanju pre svega, u borilačkim disciplinama. Jednostavno, ljudi koji imaju, kako da vam kažem, neki renome da mogu da se uopšte pojave tu da ili vode trening ili da prisustvuju nekom treningu i tako dalje. Ja sam imao tu čast da jednostavno ovaj, preko tih ljudi, da jednostavno stalno, odnosno svake godine dobijam tu salu za potrebe sprovođenja dečijeg seminara, seminara za odrasle i tih, da kažem, obuka drugih ovaj, struktura. I ja sam veoma zahvalan na tome i hvala mnogo, što se kaže, ovaj, i Rusiji i svim tim ljudima, mojim prijateljima koji su
mi omogućili, što ste vi rekli, lepo, ovaj, uzeli su me da. Od svoje da radim to. Kako bez FSB da se... Pa, ali jednostavno. Samo, ovaj, ja sam negdje našao da ste vi čak za obezbeđenja 6 predsjednika država trenirali. Ali kad smo ovdje kod Putina, da mi ne pobegnete tu, poznato je, Putin ima 4 prstena obezbeđenja. Je li tako? Vidite, kako ide Putinovo obezbeđenje, pa ćemo reći ono što gledaoci čekaju još iz naslova, kako ste trenirali najbliže ljude Putinu. Pazite ovako, taj generalno kostur, kako se da kažem, naziva... Putinovog obezbeđenja. Pazite, ne samo njegovog, nego generalno to pravilo važi, trebalo bi da važi za sve te, da kažem, krugove obezbeđenja. I koliko znam, da, tako se i radilo, tako se i radi. Dakle, imate ona 4 prstena. Ta 4 prstena, dakle, to su oni ljudi ovaj, koji su, kada dolazi štićena ličnost, dakle, to su oni što je možete da ih vidite, ovaj, snajperisti i tako dalje, znači to je zapravo jedan od prstenova. To je taj spoljni. To je taj spoljni. Taj naj, onako, jeste, najširi. Jeste. Odnosno, prvo je, da kažem, taj, ako pričamo sada, državni moment, da vi malo se infiltrirate među ljude, da čujete i tako dalje, dakle, da ne postoji slučajno neka opasnost i sve ostalo, pa onda idemo taj moment i tako dalje, pa onda recimo imate ovaj, onaj prvi prsten, znači ja bih htio da pričam malo o tome, jer sam ja zapravo vezan za obuku tog prvog prstena. To su ljudi najbliži Putinu. To su ljudi koji su odmah do predsjednika. Sad, da li je to Putin ili neko drugo? Da. Dakle, znači, taj prvi prsten je zapravo onaj, kada vidite da recimo štićena ličnost ide ovaj, maltene po sredini, a da su oko njega sad u zavisnosti od situacije i od organizacije, T1, T2, odnosno te hranitelji 1, 2, 3, 4 ili samo T1 ili T2, odnosno sad sve zavisi, da kažem, ovaj, koliko ih ima, ali u principu kada pričamo o predsjednicima, o takvim, da kažem, ličnostima, da, obično ih ima više i to su oni prvi ljudi do njega koji ovaj, su na onoj, da kažem, prvoj tački udara ako se nešto dogodi. Dakle, oni moraju da odmah odreaguju u deliću sekunde i jednostavno da procene intuitivno situaciju. Vi znate da je to jako teško kada štićena ličnost ide kroz neku masu pa se rukuje ili hoće da ovaj, prođe malo kroz masu da se približi, da kažem, narodu ili jednostavno na takvoj nekoj poziciji da može da bude ugrožen. E, tada telohranitelji, ti koji su zaista oko njega, naravno sva ona tri prstena, ovaj, vrše značajnu, odnosno glavnu ulogu u tom delu. A to su inače najobučeniji ljudi koji u jednoj zemlji, je tako? Basti, su, da. Šta njih naučiti? odlično pitanje. Ovaj, dakle, pričamo o ljudima koji zapravo su već došli kod nas na obuku sa nekim predznanjem, odnosno to su vrhunski majstori samba, džuda, drugih disciplina. Dakle, sad, to je i za mene uvek izazov. Zašto? Zato što ja moram da budem bolji nego inače i bolji od svega, da kažem, što su oni do sada vidjeli, da bi oni rekli to je ono što nama treba i tako da. Da bi rekli harašo. Jeste. I bukvalno tako se to, da kažem, i dešavalo. Jer, pazite, i kod njih sam nailazio na određenu vrstu provokacije. Dakle, vi mu pokažete nešto, a on sad kaže, pa da, ali ja odavde mogu da uradim kontru. I sad recimo, ja kažem, da, ali... Znaš, ja ako tebi zavrnem ovde, znači, to sam već rekao da to ne pije dosta vodu i baš sam imao jedan problem, to je bilo baš davno što je jedan od njih, tih telohranitelja. Putinovih. Pa da. Da, to je bilo, da kažem. Davno, ali ispričam. Uglavnom, znači, ja sad nešto tu njemu pokazujem, koliko se sećam, on je bio rvač i ovaj, ja sad uhvatim ga u neku kontrolu, međutim, neću da ga povredim, ovaj, nego hoću da mu dam do znanja da to je boli, ali on onako... Kako da vam kažem, on, ja ga držim u poluzi, ali on, vi vidiš sad, i on se podbaci i napravi onaj prost kovut napred, odnosno premeti, ispadne mi iz te kontrole. I ja sam ga pustio da to uradi 2 puta, ovaj, možda čak i 3, koliko se seća. Znači, nisam teo da ga pritisnem odmah i tako dalje. I onda sam ja opet došao do te poluge i opet sam objašnjavao, opet sam naslutio da će da uradi to isto. I on kako je krenuo napred, ja mu samo vratim lakat u nazar i bilo je posle šta je bilo. Nije bilo mnogo strašno, ali činjenica je da, ovaj, međutim, nakon toga,
oni svi kažu, o, to je to, to je, to je karašo, to je znači ona rečenica što ja ovaj, volim da spomenem, jer oni vole to da ostane na svoje koži. E, dakle, hoću da kažem da njima morate da pokažete funkcionalnost, pazite, tih poluga. Dakle, jednostavno, realni aikido se koncipira pre svega na polugama. Pazite, poluge su najefikasniji vid kontrole nad napadačem. Dakle, vi ne morate da mu, da kažem, mnogo napravite štete nekim udarcima da biste ga i tako dalje onesposobili. Vi svakako treba da se koristite tehnikom udaraca, ali da bi lakše došli do poluge. Kada imam polugu, kada dođem do poluge kao vid kontrole, pa ste, ja mogu da vas ukapsim, da vas izvedem, da vas sprovedem, da vas potpuno sklonim od predsjednika i tako. E, zato je realni aikido njima bio interesantan kao dopuna na sve te njihove discipline. Zbog gledalaca, kad kažemo poluga, to je zahvat da ga onemogućiš da dalje reaguje. Da, da, da. Da, jednostavno. Zbog gledalaca koji nisu shvatili kao ni ja, da, pa sada ja... Okay, izvinjavam se što sam gledao, što sam nejasan, ali evo, ne, sad ću to da... Sad smo razjasnili. Evo, sad ću to da kažem, približim. Dakle, vi imate sad, naravno i sa naučne i sa praktične strane, ako biste recimo posmatrali borilačke discipline po jednom, da kažem, nizu, dakle, imate karate, judo, aikido, realni aikido, MMA i tako dalje. Dakle, svaka od tih veština ima svoju neku specifiku. Znači, ako se uhvatimo recimo za karate, 95% njihovog treninga čine udarci, odnosno tehnike udaranja. Pa recimo u judu imate odmah, dakle, tehnike čišćenja koje su zastupljene 90%, možda čak i 100%. Kod, da kažem, boksera, tehnika udaraca, znači 100%. U realnom aikidou mi se koristimo sa tehnikama poluga. Dakle, kod nas su poluge, 90% čine poluge, pa nešto, da kažem, 5% možda tehnike bacanje, tako dalje, na današnji dan, realni aikido se dosta izmenio, i 5% imate, recimo, udarce. Ajde da kažem i 10. Zato što mi kad god, da kažem, primetimo da neku vrstu kontre, mi moramo, ja to kažem, da anesteziramo, da se malo našalim, da anesteziramo protivnika time što ćemo da mu tim udarcem skrenemo pažnju sa onoga što mi želimo da radimo. E sad, mi tu nismo ograničeni pravilima kao sportovi, jer mi nismo borenje, u ovom segmentu pričamo, iako se ja, da kažem, bavim borenjem i volim borenje, ali jedan moment, znači vi imate prava i da protivniku gurnete prst u oko i da koristite priručno sredstvo kao alat samoodbrane, to je možda bude ova čaša, možda bude televizor i tako dalje, ako ja osjetim, mislim, šalim se malo, ali jednostavno sve što mogu da iskoristim da bi vas onemogućio u vašoj nameri i da bi lakše došlo do poluge. Dakle, poluga je moment koji je nama, da kažem, primaran u našoj veštini. I sada, ja često volim to da kažem, dakle, vi ako se koristite, znači, pazite, dakle, imamo tehnike udaraca, tehnike čišćenja, tehnike bacanja, tehnike pritisaka, tehnike štipanja, tehnike poluga i tako dalje. Jednostavno, ako se vi koristite bez da ste zatvoreni tako, mi ćemo samo ovo ili mi ćemo samo ovo, vi ste onda kompletan borac. Onda vi vladate i štipanjem, i pritisima, i čišćenjima, i bacanjima, i polugama. E, kod nas je realni aikido jedan aspekt, a to su poluge. Normalno da se mi koristimo... Poluga kao zahvat. Poluga kao zahvat. Da. Znači, ja ne kažem da je lako... U tome je realni aikido specifičan i jedinstven. Tako je, jeste. Zato što... I prepoznat u celom svetu. Prepoznat u celom, da. I naš sport, brate. To je ono što je najvažnije. Pazite, realni aikido, kao što ste rekli na početku emisije, je srpska borilačka disciplina. I da. Ako ceo svet, odnosno ako Japan ima karate, još gomile, odnosno niz drugih sportova, ako, da kažem, Kina ima Wushu, Tai Chi Chuan, Jeet Kune Do i tako dalje, onda Srbija, pazite, Srbija ima realni aikido, a o tome se malo priča, o tome se ne zna, i vama hvala što ste me pozvali u Fighter, da malo... Tu je Fighter, da kažemo, širimo istinu. Da se vidi da smo mi zaista fighteri, ovo izađe, da kažem, kao podatak. A sada, nekada, nadam se da se slažeš, nisu samo odlikovanja, plakete, najveća priznanja. Priznanja i velike satisfakcije mogu da budu poverenje, priznanje da radite pravu stvar, kao što ste recimo, evo ja sam to saznao iz razgovora s vama, pa sad neću da zloupotrebim, FSB,
Služba bezbednosti je vas pustila u zatvoreni grad. To je veliko poverenje. Ja ću da pročitam Norilsk. Jeste. Je li to istina? Jeste, to je da kažem istina. Kako to? Ali... Je to vrhunac poverenja? I je li to medalja? I to, ali i još neki drugi, da kažem. Moment. Dobro. E sad, pazite, ovo što ste, da kažem, naveli za Norilsk kao zatvoren grad, to je, da kažem, jedan vid procedure, gde, ako se vi njima, da kažem, dopadnete, u smislu, ako ste, da kažem, regularni, da, možete da uđete u zatvoreni grad. Pa ko može u Putinovu salu, taj je regularan. Pa ja barem mislim da je tako. Ove, i to je dosta interesantno. Ja bih samo prema što pričam o Norilsku, samo da se vratim na jedan moment, ako nemate ništa protiv. Ništa. Ja sam bio gost prošle godine na Vojnoj akademiji u Sankt Peterburgu, gde sam dobio veliko priznanje pukovnika, da kažem više tamo tih pukovnika i starešina, kao, da kažem, krunu svog nekog uspeha u radu koji su, da kažem, i oni prepoznali, a to je inače Vojna akademija i načelnik, da kažem, katedre za fizičku pripremu vojnu, i gde su oni meni uručili, da kažem, to priznanje, zapravo su oni meni priznanje uručili u toj Putinovoj sali, ali sam ja bio gost kod njih na akademiji, pa ste, to je jedno takvo uvažavanje, mislim, tako, meni je toliko bilo prijatno tamo i oni su meni tamo odmah ponudili uslove da mogu tamo da na njihovoj vojnoj akademiji držim seminare, da dolazim tamo kao da kažem, bukvalno su rekli kao u svoju kuću. Pazite, to je veliko priznanje s obzirom da sam ja iz Srbije i da ja na taj način reklamiram i našu zemlju, odnosno predstavljam našu zemlju, to je jako važno. I hvala još jednom i tim, da kažem, pukovnicima i tim stručnjacima koji su prepoznali, da kažem, moj rad, to su, naglašavam opet, majstori sporta u svojim disciplinama i prvaci u određenim disciplinama. E sad, da se vratimo na priču za... Zatvoreni grad. Da, zatvoreni grad. Zašto je on zatvoreni grad? Dakle, mi već tamo, odnosno mi, ja već tamo idem dugi niz godina, dakle, išao sam do skoro tamo i jednostavno, vi ste tamo na onom spisku i oni vas već, da kažem, znaju i tako dalje. Jednostavno, tamo je postoji, odnosno postoji klub realnog Aikidoa, u kojoj sam ja, da kažem, odlazio svojevremeno još i sa pokojnim majstor Ljubom i čak su se i našli tamo, da kažem, ti službenici kada su predavali tu dozvolu, odnosno zahtev za moju dozvolu u Norilsk, oni su već onako, već prepoznali, kažu, Zigora, kažu, nema problema, tako da su već onako i navikli na mene, ali sama procedura, pazite, odlaska tamo nije tako jednostavna, zato što je to grad koji je se nalazi najsevernije, odnosno on je 70 km udaljen od najsevernije tačke Severnog pola. Da, dakle, faktički i Severni pol, znate, tu ima i belih medveda i onih leminga i svašta nešto. Polarne lisice su ubičajna stvar. Domaće životinje. Domaće životinje, a grad, verujte, kao da ste došli na drugu planetu. E sad, malo je teže doći do tamo, mislim, generalno kad putujete tako, menjaju se po 2-3 aviona, ide se metrom, pa onda opet, kako se zove, na taj neki avion i do tamo se leti, boga mi, kao i do Amerike, oko 7-8 sati, sad sve zavisi odakle idete i kad konačno dođete tamo, na aerodromu vas prvo proveravaju, znači da provere, znači to je još jedna provera, vi imate dozvolu, oni to imaju tamo, da kažem, u sistemu, vi imate tu dozvolu i kod sebe, hvala Bogu, ali vas oni provere, ta provera traje otprilike nekih do sat vremena, još jednom, i onda možete da se ukrcate na avion, kako se zove, za Norilsk. Kad dođete tamo, to je kao onim filmima Rokija, ja to onako volim da poredim, kad on onako sleće u Rusiju, kad ima ona sve meče, pa onako, kad se otvori ona vrata od aviona, pa onaj led, sneg, to je bukvalno tako. Znači, to je bukvalno tako, i koliko puta mi ta scena prođe kroz glavu. Dakle, u tom avionu ima malo putnika, jer je, kažem, zatvoren grad, ali kad dođem tamo, obično na izlazu iz aviona vas čeka policajac koji zna da ste u tom avionu i on vas sprovede do njihove tamo, da kažem, kancelarije policije, gde vam postoji malo par pitanja i onda možete da uđete u grad. U tom gradu... Šta je pitanje? Šta vi radite ovdje? Tako je, to je obično prvo pitanje. Šta vi radite ovdje i tako dalje?
Naravno, propitaju da li znam ruski, ja kažem da, perfektno, i ja nastavim da pričam s njima na ruskom, ja kažem, ovdje postoji klub realnog Aikidoa. On kaže, ovdje? ja kažem, da, postoji ovdje, kod vas. On kaže, svaka čast, srećno ti bilo, udari onaj, da kažem, pečat, i ja i dalje ulazim. A ko su stanovnici tog grada? Znate šta? Je sme da se pita? Sme, ne, oni su, da kažem... Zove se zatvoreni grad. Znate zašto? Postu... tamo se pre svega nalaze rudna bogatstva, neka i tako dalje. Specifično. Jeste. I još svašta nešto, zbog čega ne bi baš trebalo... Ne bi, da, da. Zatvoreni grad, sasvim dovoljno. To je to. I bitno je da ima klub realnog Aikidoa. Jeste, ali pasite, ja to moram da kažem, ja obično kažem za te ljude tamo, oni žive na toliko, pasite, to je, kad je da kažem, one njihove bele noći, pasite. Znači, kod njih, kada je ta polarna svetlost i sve ostalo, u 10 uveče, odnosno da, 10-11, može da bude dan. E, to je problem koji meni stvara da ja mogu tamo, recimo, da spavam u toku noći, jer se nalazim na polarnom krugu. I tamo su, ja to uvek volim da kažem, mnogo topli ljudi, odnosno ljudi toplog srca. Zaista oni me tamo, da kažem, tako dočekaju da to ne može da se opiše rečima i veliki pozdrav je ovo što se kaže i za njih ako budu gledali. Evo, još jedno pitanje zabranjeno koje sam čuo o tebi i neću više. Sve su bolje lagana pitanja. Kažu meni ljudi, dobro, pitajte Igora, je li on obučavao i legiju i crvene beretke? Pričaju ljudi svašta. Da, pričaju ljudi svašta. Možda jesi, ali se ne sjećaš. Možda, pazite, možda jesam, ali se ne sjećam. Ali evo, pazite. Ja sam zadovoljan već odgovor. Pa mislim, pazite, konkretno ja ne, ali u ono vreme tada neke moje starije kolege da. Dobro. Da, a sad to je bilo, kažem, jako davno, ali kažem, domen je uvek sport. Znači, sportska sala, dešavanja, to šta se dešava unutar, to nas i ne zanima. U sportskoj sali, lepo, bavimo se sportom. Ajmo sad na lepše teme. Onaj mladi dečak koji gleda Stevena Segala, divi mu se, simbolu pravde, sporta, jao, i jednog dana, sad ćemo i da objavimo i sliku, taj mali dečak poraste, Igor postane majstor crnog pojasa sedmi dan i druži se i trenira Stevena Segala. Pa kućeš više. Da vam kažem, ja sam imao u svom periodu odrastanja, uvek sam sebi postavljao nove ciljeve. To sam na kraju shvatio. Jer ja sam sebi postavio tri glavna cilje. Jedan je bio da budem najbolji majstor na svetu. O tome ja neću da pričam, o tome mogu da pričaju drugi. Ja znam koliko još ne znam i koliko moram da radim na sebi i u borenju i u realnom Aikido, naravno. Drugi cilj mi je bio, naravno, da završim fakultet, odnosno visoku sportsku zdravstvenu školu. Bez toga nema, što se kaže, ništa. I to je sastavni deo sazrevanja. Tako da, kad sam došao do tih 5 godina završenih, prosto ni sam ne mogu da verujem da mi je to postala interesna sfera, toliko ta nauka, i zaista me to vodi svuda. To mi pomaže mnogo da idem napred. I zapravo mogu da kažem, čak i na prvom mjestu, odnosno na trećem, jeste bilo to da postanem asistent Ljubomiru Vračareviću. To je, onako da kažem, bilo nešto što je kruna. Prvi prag, prvi san. Prvi san, 16 godina sam bio njegov, da kažem, asistent, 23 pored njega, 29 sam u ovoj priči, ali jedan od tih snova, onako taj dečački koji me uvijek onako vodio, jeste da upoznam Stevena Segala. I ja, ako imam eto vremena, samo da ispričam malo o tome. Dakle, u jednom trenutku, mada moram da kažem da su majstor Ljuba i on, koliko znam, hteli da sarađuju zajedno, da se odradi jedan seminar, u Moskvi to trebalo da bude, ali to se nije desilo zbog nekih sticaja, da kažem, okolnosti. Ali Steven Segal je došao ovde i moj jedan prijatelj je radio u obezbeđenju. Goran se, da kažem, zove. To sam čovjeku i dan danas zahvalan. Dakle, on je bio tu kao, da kažem, deo obezbeđenja. I ja kažem, Gorane, molim te, ti, pošto tu ćeš biti sa njim, molim te, to je meni životni san, samo mu kaži ko sam ja
I ja vjerujem da će da, on ovaj... Da, onako odreaguje. Da, ako da, da. Ja vjerujem da on hoće, samo me spomeni, molim te. On kaže, pa ne vjerujem, on će tu imati svoje lično obezbeđenje, kao što ima, tako, mislim, takve ličnosti imaju uvek, ovaj, mada to njemu nije, da kažem, potrebno, ali to je šalim se, ali to je naravno, da kažem tako. I ja kažem, ma molim te, Gorane, samo ti vidi i tako dalje. Međutim, ja sam osjetio da će Goran da preuzme, da kažem, tu ulogu ovaj, prijateljsku i da stvarno dopre do njega. A ja sam bio tu u jednom obližnom kafiću i čekao sam da dobijem zeleno svjetlo, da vidim da li će da me okrene ili neće. Ali sam ja osjetio da će se nešto desiti pozitivno. Kaže, e, Igore, brzo dođi, ovaj, kako se zove, on je prihvatio, ja sam mu rekao, ovaj, dođi što pre, on ima dalje. Rekao, nema problema, jako ja sam već tu, blizu sam. Tako da sam došao, mislim, taj moment kada sam ja prilazio ovaj, toj, da kažem, sali gdje je on sedeo, ja sam ga vidio, znači da on, dakle, tamo već sedi i to, oni su me tamo pustili, ja sam se upoznao sa njim i meni je to, da kažem, bila velika čast, malo smo popričali i tako dalje, ja sam mu u to vrijeme i dao jedan poklon ovako, mislim, jedno nezaboravno iskustvo, ja to moram da kažem, jer pazite, dobro, ovi danas, današnji klinici možda i ne znaju. Ali ste pričali, naravno. Jesmo, da, ovaj, ja sam... On zna za realni ekido, priznaje sve, da. Ja sam mu rekao, ovaj, on je odmah je rekao svom telohranitelju, ovaj, to je vjerojatno gospodin ovaj, sa kojim smo pričali, to jest spomenuo je Ljubu tada, ovaj, odmah je, da kažem, bio upućen i odmah je prepoznao kada sam mu rekao ovaj, da sam ja bio njegov asistent i sve ostalo, tako da je odmah znao da, o čemu se radi i eto, malo smo, da kažem, popričali, ali to je takav jedan nezaboravan trenutak u mom životu da eto, dobro. Ostvaren san. Lepa priča. E, također iz jednog razgovora s tobom, neobično je bilo da naš čuveni violinista Stefan Milenković pa se zanima za realni ekido. Da vam kažem, vi ćete... Malo neobično, što da ne? Pa ako mogu samo, evo, neka mi oproste sad svi ti možda neki ljudi koje ću imenovati, neću ovaj, sve njih, ali dosta je tu bilo i glumaca, znate, koji su vežbali, ili čija su deca vežbala realni aikido. Jedan od, da kažem, naših velikih ovaj, muzičara, odnosno umetnika, jeste bio Stefan, on je dolazio, inače on se bavio s vremenom, koliko znam, sambom, međutim, problem je, njegove profesije je bio njegove prsti, to je, da kažem, ovaj, alat u njegovom zanatu, da se tako izrazim, ovaj, morali smo dosta da pazimo kada radimo sa njim tehnike ovaj, na rukama, da ne bismo prosto čovjeka povredili, ali u realnom aikido i nema nekih povreda, ovaj, tako da mi smo se onako družili jedno vreme lepo, bilo mi je zaista čast da sa njim svojevremeno sedim, mislim, to je bilo jako davno, ne znam sad da li će on uopšte da se seti ovaj, što se kaže svega toga, ali da, on je bio sportista svojevremeno, jedan kulturan, mislim, čovjek apsolutno i mogu da kažem prijatelj, eto. Da. Samo ću reći Don Dragon Wilson. Pa za ove generacije, ovaj, moje godište, a možda da i vašeg, da kažem, mislim, Steven Seagal, Don Dragon Wilson, interesantna je priča da sam bio u Nemačkoj, u jednom gradu, mislim da je bio Frankfurt, i tamo smo isto imali neki seminar vezano, da, nas su zapravo zvali iz oblasti karatea da ih učimo poluge. Mi među njima je, da kažem, isto bilo ovaj, tih telohranitelja, stručnjaka i tako dalje. I ja sam video ovaj, da taj majstor glavni ovaj, ima na svom zidu u sali okačenu fotografiju sa Don Dragon Wilsonom. Inače, čovjek je bio svojevremeno kickbokser i snimao je filmove ovaj, apsolutno koji su obeležili, da kažem, naše detinjstvo, isto kao Seagal. I ja sam ga odmah prepoznao. I ja sam želeo da on dođe u Beograd. I ja sam stalno nagovarao majstora da, ovaj, da se on pozove i tako dalje. I onda smo imali priliku da ga ugostimo kod nas ovaj, u klubu. Vodili smo ga i da upozna, da kažem, našu tradiciju i restorane. Mislim, on je, i naravno da je on tu nama držao, da kažem, i seminar. Jedan veliki na Vojnoj akademiji ovdje kod nas. Hvala mnogo još jednom ovaj, starešinama. Koji su tada, da kažem, prepoznali rad majstorov i nas, da kažem, tu koji smo bili tada u to vrijeme sa njima i tu smo napravili taj nezaboravni veliki seminar gdje su bili i vojnici i borci i svi živi, da kažem, stručnjaci, tako da je jedno lepo druženje sa Don Wilsonom. Prema, moram i ovo da te pitam, jer prema istraživanju tima koji brine o fajteru, Nemanje i Marka pre svega, ovaj,
saznali smo da je svaki peti gledalac fajtera žena, što je nama veliki kompliment. Žene i realni aikido. Vrlo je interesantno. Mi jesmo kroz svoj sistem, da kažem, rada i obuke, radili u jednom trenutku sa ženama iz SOS, da kažem, kuća, sigurni kuća, koje su želele da nauče samoodbranu. Pa to je sjajno. To je sjajno. Zaista. To je sjajno i to je, da kažem, nešto što je vrlo interesantno, jer su one prepoznale, da kažem, opet upotrebnu vrednost kao bića koje su preživljavala svašta nešto u životu i htjeli su prosto da nauči samoodbranu i mi smo im, da kažem, u tome pomagali i pomogli. Većina njih iz te grupe se, da kažem, izdvojila i krenule su da vežbaju u regularnim ekipama. Žene su dosta motorički sposobnije od muškaraca i dosta umiju da budu brutalnije od muškaraca. I ako ih naučite kombinaciju tehnika i udaraca, čišćenja, pologa i tako dalje u realnom aikidou i svega onoga što mi i da kažem učimo ljude, mogu da budu znatno prgavije i znatno opasnije od muškaraca. I to je jedan od razloga zbog kojeg ja nisam volao da radim često sa ženama. Apsolutno, da. Zato što njihova, da kažem, psiha i priroda je takva da ako ste vi krenuli na nju, da će ona stvarno da vas odalami. Mislim, svaki trening treba da bude simulacija, znači, odnosno da se baš ne radi 100%, nego da izađemo živi i zdravi iz te sale. Tako, međutim, neretko se dešava da smo i ja, da sam izlazio onako malo sa, da kažem, nekim povredama, tako da za žene je tekako korisno, zato što one uče pre svega samo odbranu. I ja moram da kažem da je realni aikido dosta interesantan, jer vi kroz taj način treninga koji mi percipiramo, vi zapravo dobijate percepciju kako treba i da živite, kako treba i da se ophodite, znači da živite kroz principe realnog aikidoa. Šta hoću da kažem? Dakle, ok, žene, ali i deca, i stariji, i ako vam kažem da u Kazahstanu vežbe ljudi i u Rusiji koji imaju po 80 godina dolaze na trening, 77 godina ljudi dolaze na treninge, 77 godina, pazite, dakle, dolaze na realni aikido. Ono što je važno, dakle, percepcija je sljedeća. Mi i decu, ali i sve njih, učimo da moraju da budu pre svega pravi sportisti, dobri ljudi, da ne smiju da koriste realni aikido, osim ukoliko nije nužna upotreba, znači da moraju da ga upotrebe. I jednostavno učimo ih taj kodeks poštovanja prema sebi, ali također i prema drugima. I verujte, svi, da kažem, sportisti koji se vode time, znači do kojih mi dopremo, to su pre svega deca, pa tako i, da kažem, te devojke, žene. Ja predlažem da sa decom završimo emisiju u tvom klubu. To će nam biti poenta uvek optimistička. Pre toga moram, kad si spomenuo da su te žene nagovorile da budeš vegan, kad je hrana u pitanju, ili si ti došao svojom naučnom sportskom? Pa, od kad si vegan? Ovako. Vegan jede jaja. Jeste, jedemo sve što je, mislim, osim mesa. Tako je, da. Vegan, da. Nije vegetarijanac. Nije vegetarijanac. Od kad si vegan i zašto si? Što ne znači da ću postati u jednom trenutku, vjerojatno u svom životu, vjerojatno, ali... Dobro, za sad si vegan. Za sad sam vegan. Šta je doprinalo da dođeš do toga? Pre svega da se izvinem svima onima koji gledaju emisiju, a ne slažu se sa mnom. Dakle, to je moje viđanje na osnovu nekih naučnih studija i na osnovu nekih, da kažem, podataka. Dakle, ne savjetujem nikoga da tako živi ko ne želi, ali ja imam prava da biram šta ću da radim sa svojim telom. Dobro. Dakle, meni je izbacivanje mesa, meni je pomoglo da budem sa 39 godina, znači, aktivni, bez pretjerane težine u telu, da budem, znači, okretniji, brži, izdržljiviji. Pazite, izdržljivost je specifika u realnom aikido. Dakle, vi imate trening, nemate vi pauze kao u borenju, pauza minut, pa imate rundu. Ne, ovdje ceo trening kad se radi profesionalno, ustani, padni, ustani. Znači, to se radi punih sat vremena. Ovi koji vežbaju, da kažem, moji učenici sa mnom, znaju kako to ide. Pazite, njima je po 20 godina, meni 40. Šta mislite, ko izlazi četvronoške iz sale posle toga? Bez toga da ih ja sad omalovažam. Ne, ne. Nego jednostavno to mi daje za pravo da kažem, ranije,
ranije nisam to mogao tako da izdržavam, međutim upotrebom, to jest upotrebom svih produkata koji nisu, da kažem, meso, odnosno eliminisanje mesa iz ishrane, meni se totalno, da kažem, promenila životna percepcija prema sportu i prema treningu i način viđenja. Pazite, ja sam vežbao sam, išao sam, hvala Bogu, radio sam i na snazi u teretani i tako dalje, podizao kilaže, angažovao velike profesionalce, trenere, profesore, prvake body fitnessa, znači ja sam želeo da učim od najboljih. Dakle, tada još to nije, da kažem, poznato i moram malo da kritikujem fitness nauku, da fitness nauka, nažalost, prepisuje, to jest autori prepisuju jedni od drugih i oni se danas bave, ne znam, 55% ugljenih hidrata mora da bude u ishrani, 25% proteina, do 35% do 15% treba da čine masti. A šta ako vam ja, recimo, kažem da na osnovu nekih drugih naučnih studija, ja ne živim tako već skoro 10 godina i da ja zapravo crpim ugljene hidrate iz salatnog povrća. Dakle, ne jedem čak ni pirinač, ni krompir, pojedem kad mi se jede. Ali 95% moje ishrane predstavlja pre svega salatno povrće. Normalno, i jaja, rekao sam, znači jaja jedem. Sireve već gledam da izbegavam, zato što sirevi stvaraju sluz u krvi i u organizmu i to ima svoje, da kažem, štetne posljedice i mogu također isto da naruše imunološki sistem, što je meni vrlo važno, zato što ja moram da budem konstantno na visini zadatka. Dakle, ali kada se vratimo recimo na meso, eto, ako mi dozvolite samo da kažem ovo, dakle, naučne studije pokazuju sljedeće, da vi ako meso ne propražite, odnosno ako ga termički ne obradite, dakle, ono u sebi sadrži adrenalin i urin, pre svega. Znate. I ako biste ga jeli bez začina, vi biste mogli to da osjetite. Zato se meso uvek začinjava i tako da, odnosno, začini se meso i proprži se i tako. E sad, to je, da kažem, moje neko viđenje i viđenje ovih sportista, ali pazite, ja mogu samo da vam dam činjenicu, osim ove, da kažem, moje, da ljudi, generalno, koji su profesionalci u drugim sportima, kao što su, eto da ga spomenem, mislim, meni je uvek onako, on je veliki, da kažem, sportista, meni je čak i sramota da ga spomenem ja, ali Novak Đoković, koliko znam, on ne jede meso. Dakle, Mike Tyson bio je vegetarijanac ili vegan, slagaću vas, ali činjenica da je izbacio. Dakle, Carl Lewis, mislim, svi su, Serena Williams, pazite, kako oni mogu da trče, da imaju onako mišićnu masu, ako, je meso sve što nam treba. Dakle, apsolutno, po naučnim studijama i po mom mišljenju, za sportiste to nije potrebno. Ne kažem da ga nisam volio, da ga nisam jeo, ali jednostavno saznanja su takva da se ja rukovodim time. Dobro, toliko protiv mesa, postoćemo i da ručamo. Tako je. Možda kako ko, a gledalci fajtera i ja svakako. I meso možda, manje, malo smanjit ćemo posle ove priče. Igore, ja ne znam da li zaslužuje komentar, bilo je na YouTube-u kao razni MMA borci osporavaju realni kido, pa se nešto kao potvrdilo. Ali to zaslužuje komentar ili kako? Pa da vam kažem, ja znam za taj slučaj, čuo sam, ja moram da budem upućen u sve to jer se bavim time i prosto treba da sam informisan. Pa pazite, prvo mogu da kažem pre svega da mi je žao ako su to, da kažem, njihova iskrena mišljenja, a s druge strane, pazite, ja lično nemam prava da pričam o njima, niti o toj vrsti sporta, jer pre svega, pazite, ja nisam, da kažem, nisu sad ni oni tu i tako dalje, što ne volim da pričam o onome, da kažem, na šta nemam prava. Pazite, ja mogu da pričam o borenju sa nekog drugog aspekta koji ima neka svoja pravila, znači da, mi su stavimo rukavice, udaramo se, to radimo, da kažem, onako više za svoju dušu, rekreativno i mislim sve ostalo, to je nevezano za realni aikido, ali o ovome ne bi baš mnogo što se kaže da komentarišem. Ja, eto, mogu samo da kažem da ja lično kao sportista i ostvaren čovek nemam potrebu da, niti želim, pazite, ja kao profesionalac pred svega, ne želim da ni jednu borilačku disciplinu, pa tako ni taj MMA, mislim, sačuvaj Bože, to je i tekako disciplina koja je napredovala i lepa disciplina, mislim, to ja mnogo cenim i sve te borce, zaista, kao sportista, ali nema mnogo prava da pričam o tome
I jednostavno, kako da vam kažem, ja volim borenje. I neko ko je, da kažem, svršeni sportista, trebalo bi da prepozna sve one faktore koje sam naveo, da se svaka ona disciplina vodi u, ne znam, i bacanjima i tehnikama ovakim ili onakim i tako dalje. I žao mi je što često ovdje ljudi u Srbiji ili generalno banalizuju to i kažu, ok, šta bi bilo realnije, aikido protiv MMA ili MMA protiv kickboksa ili judo protiv karate, tako. Pazite, ja imam samo jedno pitanje za da kažem, sve njih. Znači, ne za te borce, nego generalno za sve ljude. A zašto morate da posmatrate to tako, kao sportisti i kao, da kažem, svršeni borci koji bi trebalo da imaju neki svoj mir u sebi? Trebalo bi da posmatraju pre svega profesionalno. Znači, ne realni kido protiv MMA ili kickboksa. Znači, već ne, sa. Već realni kido i MMA. I MMA. Kickboks i karate. Judo i ovo. I možda, ja mogu slobodno da primetim da neke tehnike se u posljednje vrijeme iz realnog aikidoa ubacuju u, da kažem, implementiraju u MMA. To mogu slobodno da kažem, jer ja to sam, što sam kaže, pratim. Znači, to je prava priča. Dakle, ovo i ovo, ono, to ono što su, da kažem, Rusi prepoznali i svi ti stranci. Pazite, ja i u Kazahstanu se trenira realni aikido, imamo 6 klubova. U tih zemalja koje su nama manje poznato, znam da imaju sve to stan, na kraju Kazahstan, Uzbekistan, dobro, i Azerbejdžan je tu. Gde je borilački sport najviše? U svim tim zemljama bivšeg SSSR-a. Da, dobro, da. Oni su generalno, da kažem, predodređeni, vole borenje, vole, znači, ja kažem, eto, oni baš dolaze iz raznih stilova borenja, znači, vrhunski sportisti. Ja moram samo da spomenem jednu situaciju, to je bilo jako davno u Azerbejdžanu, gde sam vidio jednog tadašnjeg prvaka u rvanju, kako trenira. Pa ste vi, ono da ste vidjeli, to je nevjerojatno. Dakle, to je bilo davno, znači, dok Azerbejdžan nije bio baš, da kažem, tako izgrađen i dok nije stao na svoje noge, ja sam bio u jednoj školi i video sam jednog prvaka kako vežba, pazite, to su goli zidovi, znači nisu adekvatni uslovi, znači dole prašina neka, on je onako, da kažem, oskudno obučen sa to nekom starom opremom, ali vi da ste vidjeli žar u očima tog čoveka koji udara i baca tu traktorsku gumu tamo u toj sali, to je nešto što privlači, da kažem, našu disciplinu i tamo. Dakle, oni imaju tu borilačku čar, vole borenje, vole realni aikido i danas u Azerbejdžanu vežba oko 600 mladih ljudi. 600 mladih ljudi. I prošle godine me je pozvao šef policije Bakua da im održim jedan seminar, kako se zove, u Baku. Međutim, mi to nismo uspjeli zbog svojih planova, ali ja mislim, eto, možda ove godine se ukaže prilika, pa i odradimo da i tu vrstu posla. Dobro, sad ćemo da zaokružimo priču najljepšim delom o deci, da budemo pozitivni na kraju. Deca, tvoj klub, Šumice, 500 dece, ja sam gledao neke fotografije, ono je impresivno, prelepo, stvarno. Pazite, vi, da, rekli ste Šumice, ali moram da kažem, i kod nas, znači, to jest kako kod nas, tako i u inostranstvu, sale su prepune dece koje vežbaju realni aikido, zato što realni aikido u svom sistemu, u okviru Internacionalne realni aikido federacije, ima 4 programa. Jedan je za decu, jedan je za uzrast od 12 do 18 godina, znači onaj pubertetski uzrast, treći je za, da kažem, vežbače, starije, a onaj četvrti aspekt, to je program, je za majstore, odnosno vežbače, odnosno specijalne jedinice, tako dalje, oni koji su duži vremenski period u realnom aikidou. I verujte mi da svaki taj program ima svoju namenu. Znači, za decu, taj program se sastoji, jer deca sve rade kroz igru. Dakle, taj program je pre svega baziran na igri, dakle, a jednostavno oni usvajaju motoriku kroz te tehnike koje su za njih, da kažem, nisu mnogo opasne,
a opet su svrsishodne da ih nauče samoodbrani. Ako ih neko uhvati za rever, ako ih neko uhvati za džep, ako neko hoće da ih baci, znači oni će umjeti da se, da kažem, odbrane od tih vrsta napada, a nije, da kažem, preveliki rizik od povreda. Mm-hmm. Znate. Znači nema povreda. Odlično. To sve mogu... Kako da vas kontaktiraju ili uopšte klub? Ovako, mi se zovemo, znači, Internacionalna Real Aikido Federacija. Moj klub je već dugi niz godina u Hali Pinki u Zemunu. A, dobro. Moj Instagram igor.petrović.84 i možete naći i naš sajt na Google-u. Moj broj telefona, ako vas dobro, da kažem... Dobro, neka, to će sve naći na Instagramu. To će Instagram, se tako je naći, tako da, je. Da, okej. Okay. Da vas ne bi zvali... Da me ne bi zvali, tako je. Fajtera gledan i onda nećeš spavati nikad, prvo to zvonit će telefon. Okej, okay, bit će mi drago. Odlično. Dobro, zakružili smo priču i ovim lepim delom optimističkim. Dobro je da deca isto i njihovi roditelji u stvari izgleda prepoznaju. Pazite, to je ono što je najvažnije, da decu, znači naša misija je, kao da kažem, trenera profesionalaca, da decu sklonimo sa ulice. Vidite sami šta se dešava, da je vreme, nažalost, sve gore i gore. Dakle, mi ako postičemo našu decu na agresiju i tako dalje, a ne damo im, da kažem, primere, sad baš da se vratim na ovo, ja sam kao klinac gledao Stevena Sigala i imao sam primer borba dobra i zla, znate. Ako ih mi ne osvestimo da smo mi, da kažem, ti pravi likovi, odnosno uzori, a ne neko ko, da kažem, psuje, ponaša se onako kako ne treba i tako dalje, ako mi njih osvestimo da su... I oblikujemo. I oblikujemo, bravo. Da su ovo prave vrijednosti, dakle da budu uzori... Usmerimo, bravo. Da, ako ih usmerimo, da oni budu pravi sportisti, po inerciji će već sve ići po svome i da ih naučimo da pomognu jedni drugima, kako i na treningu, tako i u životu. I tu se sklapaju prelepa, da kažem, prijateljstva koji traju dugi niz godina. Ja barem imam dosta prijatelja s kojima sam odrastao, pa znate kako je to lepo, ja uvijek na njih mogu da se oslonim. To je ono što je, da kažem, najvažnije. Veći svedok za te reči ne treba od Igora Petrovića. Igore, ja se radim da je ovo tek prva emisija, pričat ćemo mi još, pre tome su još uspesi, karijera. Hvala ti za ovaj razgovor, razgovor ćemo nastaviti kad bude prilike, a vi čuli ste novog fajtera Igora Petrovića i naravno ostanite uz vaš kanal Fighter.